1. oktobar 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Budite oprezni sa novcem. Važno je bez žurbe donositi sve odluke u vezi sa financijama. Malo je verovatno da će vam dobre ideje pasti na pamet prve, dajte sebi vremena da razmislite o stvarima. Inače će dan biti povoljan. Ostvarit ćete primetan napredak u poslu i izboriti se sa onim što već dugo nije bilo moguće. Mogu se pojaviti neke poteškoće, ali ćete brzo shvatiti kako da ih prevaziđete. Biće prilike da podržite voljene, rešite porodične probleme koji su nedavno mučili voljene. Pokušajte da ne planirate ništa komplikovano za veče, verovatno ćete želeti da se opustite. Horoskop posao. Slušajte svoju intuiciju i čuvajte se nepromišljenih postupaka, oni će vam u budućnosti praviti mnogo nevolja i problema. Konsultujte se sa specijalistima ako sumnjate u ispravnost svojih postupaka, to će vam pomoći da se sami nosite sa svim poteškoćama. Dan je pogodan za promišljene radnje, a ne za impulsivne radnje i odluke, posebno u poslu. Horoskop zdravlje. Nije najbolji dan za posao, i psihički i fizički, svako preterivanje može negativno uticati na vaše blagostanje, ali to ne znači da treba da se poručete od svojih planova. Čuvajte se infekcija i virusa, danas mogu biti posebno aktivni pre ručka i u večernjim satima. Horoskop ljubav. Danas je ovnovima preporučljivo da svoje lične veze zaštite od svađa i skandala. Ovnovi, koji svesno čine ljubav ostrvom harmonije i međusobnog razumevanja u pobesnelom moru strasti, naći će se u uspešnijoj poziciji od ovna, čija se vatrena linija proteže kroz njihov odnos sa voljenom osobom. Bik. Horoskop opšti. Biće mnogo toga da se uradi, a mogu se pojaviti zadaci koji zahtevaju hitna rešenja. Međutim, pokušajte da ne radite sve odjednom. Uspeh ćete postići mnogo brže ako dosledno postupate. Pored toga, ovo će izbeći gužvu i nepotrebne brige. Moguće su nesuglasice i na poslu. Pronalaženje zajedničkog jezika sa kolegama i rukovodstvom bit će teže nego obično, ali možete se nositi sa tim. Trebalo bi da budete oprezniji u finansijskim pitanjima. Ne žurite sa poslovima i kupovinama, posebno ako osjećate da se neko previše trudi da vas zainteresuje nekim neobičnim ponudama. Horoskop posao. Neke stvari u životu ne možete zaobići. Može neka situacija da vas dovede do pucanja, ali vi se svakako nećete predati jer postoji mogućnost da sve bude rešeno u vašu korist. Iznenađenje će biti upravo timski rad kojim stičete više samopouzdanja u radnoj sredini. Iskoristite drugu polovinu dana za opuštanje. Horoskop zdravlje. Problemi sa varenjem mogu se pojaviti danas. Pazite šta jedete i izbegavajte teške obroke. Možda je vreme za neki blagi detoks ili opuštajući ritual koji će vam pomoći da se oslobodite stresa. Horoskop ljubav. Danas, bik može ili da se slaže sa voljenom osobom ili da se posvađa sa njim. Prognoza zavisi od zajedničkog raspoloženja, ako međusobna tvrdoglavost, ljutnja, rivalstvo ili ljubav prema slobodi prevladaju nad međusobnom simpatijom, onda ni u srećnom paru nije isključena svađa. Jedno se može reći, neće biti dosadno. Blizanci. Horoskop opšti. Budite spremni da delujete sami. Danas vam retko ko može pomoći ili dati razuman savet. Ljudi koji su ranije obećali podršku bit će previše zauzeti rešavanjem sopstvenih problema. Međutim, dobro ćete se nositi sa svim poteškoćama ako ne gubite vreme na sitnice. Može doći do manjih domaćih nesuglasica. Ipak, sve će se brzo rešiti, neće biti negodovanja i međusobnih potraživanja. Veče će doneti prijatne vesti koje su važne i za vas i za vaše najmilije. Moguće je da će se pojaviti novi generalni planovi. Horoskop posao. Malo neprijatnija situacija danas jer nemate dovoljno elana za neke stvari koje ste do sada imali, pa bi bilo dobro da se malo češće odmarate, kako bi povremeno punili baterije i bili mnogo bolji u radu. Možete se svakako osloniti na članove iz tima. Njihova mala podrška će vam mnogo značiti. Horoskop zdravlje. Možda ste ovih dana posebno podložni promjenama vremenskih uslova, pa ako se osjećate loše, prestanite sa onim što ste radili i samo se odmorite.
Horoskop ljubav. Zvezde sugerišu da bi blizanci ovog dana trebalo da se ponašaju iskrenije i otvorenije. Ne bi trebalo da krijete svoja osjećanja od voljene osobe, a on će vam također verovati. Astrološki uticaj će stvoriti preduslove da neoženjeni blizanci započnu novu vezu. Rak. Horoskop opšti. Budite spremni na iznenađenja, dan će ih doneti mnogo. Nešto verovatno neće ići po planu, ali nećete biti zbunjeni i naći ćete način da maksimalno iskoristite trenutnu situaciju. Eksperimenti i improvizacije će biti uspešni, zahvaljujući sposobnosti da kreativno pristupite svakom zadatku, vi ćete se nositi sa onim što drugi nisu uspeli. Uspešno rješenje finansijskih problema je verovatno, nisu isključeni ni novčani prihodi iz neočekivanih izvora. Druga polovina dana bit će posebno povoljna za komunikaciju. Ako želite da ugodite nekome, pokušajte da se vidite ili razgovarate sa tom osobom ubrzo posle podneve. Horoskop posao. Malo ste sami ovaj put okrenuli sreći leđa, jer imam osjećaj da su vas već neke stvari prethodno isušile i nemate toliko volje, pa čak i sa ovako dobrim aspektima koji vam se sveše. Možda bi bilo dobro da sa nekim lavom sarađujete ovaj put, jer bi vam ovakva osoba bila izuzetna podrška. Horoskop zdravlje. Ovog dana ćete moći mnogo da postignete u poboljšanju svog blagostanja ako se ne predate poteškoćama i nadate se da će se sve nekako samo od sebe rešiti. Sada mnogo zavisi od vas lično. Horoskop ljubav. Danas zvezde savjetuju rakove da razgovaraju sa voljenom osobom i pokušaju da ih razumeju, možda ne prvi put. Čak i ako je potpuna saglasnost nerealna, delimična harmonija je bolja nego ne. U nekim situacijama, alternativno nezavisno mišljenje od zajedničkih prijatelja ili treće strane može biti korisno. Lav. Horoskop opšti. Dovedite stvari u red. Danas ti ide odlično. Lako se otarasite nepotrebnih stvari i nađete odgovarajuće mesto za one koje vam trebaju, uvek znate ko šta treba da radi, dajete naređenje koje je nemoguće ne izvršiti. Ovo je posebno primetno na poslu. Ako iz nekog razloga još niste lider, danas će mnogima postati jasno da to treba da postanete. U finansijskim stvarima ste oprezni, i to s pravom. Ne bi trebalo da sklapate poslove u žurbi, a bolje je da se uzdržite od spontanih kupovina. Odluke donete u popodnevnim satima doprineće rastu zarade. Horoskop posao. Planovi karijere su sada ugroženi. Zlobnici pletu intrige protiv vas. Danas na javnom mestu može doći do sukoba sa prodavcima ili uslužnim osobljem. Ovo će se dogoditi zbog sukoba Marsa u sekstilu sa Merkurom. Nemojte nikome davati nerazumna obećanja za koja se ne može garantovati da ćete ih ispuniti. U suprotnom, steći ćete reputaciju nepouzdane osobe koja ne ceni svoje mišljenje. Horoskop zdravlje. Dobar dan za sticanje korisne veštine ili navike. Slobodno isprobajte nove tehnike da biste se osjećali zdravije. Čišćenje organizma neće vam doneti nikakve probleme ili nevolje ako to već dugo planirate. Koristite tradicionalne metode, oni će vam koristiti. Horoskop ljubav. Na ovaj dan lavovi mogu izgledati nepokolebljivi. Argumenti vaše voljene osobe verovatno vas neće ubediti, jer najverovatnije neće biti dovoljno jaki. Astrološki uticaj ovog dana čine samce lavove otvorenijim za promjene. Devica. Horoskop opšti. Uprkos nesporazumima koji se teško mogu izbeći, imat ćete prijatan dan i moći ćete da postignete uspeh u stvarima koje zahtevaju odlučnost, istrajnost i naglo. Tamo gde je potrebna pažnja i tačnost, brzo počinjete da se dosađujete i stoga možete pogrešiti. Pokažite pažnju onima oko sebe, oni neće ostati ravnodušni i naći će način da izraze svoju zahvalnost. Osim toga, sve što radiš za druge koristi i tebi. Pokušajte da budete pažljivi. Ono što danas naučite pomoći će vam da iznova pogledate mnoge poznate stvari. Horoskop posao. Vodite računa o svom zdravlju i ne očekujte da drugi učestvuju i pomažu vam u vašem poslu. U prvoj polovini dana su verovatne prehlade i slabljenje performansi, pa ne žurite. Čuvajte se sopstvene osjetljivosti, danas ćete mnogo toga uzeti k srcu i biti uvređeni od svojih kolega zbog sitnica. Uspeh je moguć ako se bavite novim stvarima. Horoskop zdravlje.
Dobar dan za odmor, plivanje i relaksaciju, iako će neke device željeti da budu aktivne i da naprave hrabar potez. Slobodno isprobajte nove tehnike za kaljenje i čišćenje jetre. Ne treba jesti puno začinjene i masne hrane, u prvoj polovini dana može doći do kvara digestivnog sistema. Horoskop ljubav. Danas device lako padaju u mrak ljubavne zavisnosti. Prisustvo ili slika voljene osobe dovodi ih u prijatan trans. Zvezde podsjećaju na drugu stranu ovakvih iskustava, neprimetnu projekciju ranijih hobija na sadašnje. Važne reči na ovaj dan su preuranjene, bolje je da ćutimo zajedno. Vaga. Horoskop opšti. Dan naporan, ali plodan. Mogu se pojaviti novi mali zadaci zbog kojih nećete moći da se fokusirate na ono što vam je mnogo interesantnije. Ipak, imat ćete vremena da uradite mnogo korisnih stvari, rešite probleme koji su u posljednje vreme zabrinjavali i vas i one oko vas. Danas vam je podrška najmilijih posebno važna. Želim da pričamo mnogo toga, podelim svoje brige, nade i snove. Možda ćete dobiti neke korisne savete. Ali samo još jednom osjetiti da niste sami sada će biti izuzetno prijatno. Horoskop posao. Poruka koja vam stiže će biti malo otežavajuća za vaš poslovni poduhvat, pa bi bilo dobro da se posvetite malo i sopstvenoj intuiciji koja bi vas vodila kroz neke odluke. Nemojte se ustručavati da dobro razmislite u vezi svojih planova i ideja, pa makar taj proces duže trajao. Horoskop zdravlje. Odmarajte se, danas ćete imati manje energije nego inače, posebno tokom mentalnog rada. U prvoj polovini dana pokušajte da pijete više vode, to će vam pomoći da se osjećate veselo. U popodnevnim satima, čuvajte se jakih pića, mogu vas debalansirati i dovesti do negativnih emocija. Horoskop ljubav. Ovaj dan možete stirati mentalnu snagu vage, roniti ih u nedavna romantična iskustva i naterati ih da pogledaju u ponor. Vage slabe volje neće moći da se odupru kontrolnoj dozi veštičinog napitka, ali većina će imati protiv otrov za to i neće želeti da ponovi smrtonosni trik. Škorpija. Horoskop opšti. Veoma naporan dan. Danas ćete učiniti mnogo korisnih stvari, ne samo za sebe, već i za druge. Ponekad ljudi koji su vam nekada pružili važne usluge traže pomoć. Lepo je imati priliku da im se zahvalim i podržim. Biće prilike za jačanje poslovnih veza i pronalaženje novih partnera. Moguće je da ćete za to morati ići na neplanirano putovanje. Prva polovina dana je pogodna za poznate aktivnosti, ali će u drugoj polovini biti korisno preuzeti nešto novo. Brzo ćete naučiti sve što vam je potrebno i razumeti kako da postignete uspeh. Horoskop posao. Danas treba obratiti posebnu pažnju na to šta jedete i kako se priprema. Povrće i voće dobro operite, a ribu, meso i jaja kuvajte, dok ne budu potpuno kuvani. Danas je opasno za vas da konzumirate polusirovu hranu, jer je rizik od infekcije veoma visok. Horoskop zdravlje. Odvojite vreme dok jedete i pokušajte da pazite na ishranu. Vaša pluća će danas biti posebno ranjiva, zato budite oprezni za svojim stolom. U prvoj polovini dana prehlade će se verovatno pogoršati, pa se čuvajte promaje i otvora za ventilaciju. Slobodno potražite medicinsku pomoć ako se ne osjećate dobro. Horoskop ljubav. Danas je za Škorpije važno da sačuvaju obraz, pokažu lojalnost i uzdrže se od nedostojnih poteza u ljubavnim vezama. Ako okolnosti ne ispadnu onako kako želite, pokušajte da im se pokorite i ne insistirajte na onome što vam se čini ispravnim, vreme će pokazati da je to bio najbolji izbor. Strelac. Horoskop opšti. Miren, povoljan dan, pogodan za završetak ranije započetih stvari. Sada ne gubite iz vida ni jedan mali detalj, obraćate pažnju na ono što drugi nisu primetili. Biće prilike da se nešto promeni na bolje u vezi koja je u posljednje vreme bila napeta. Ljudi koje ste navikli da smatrate rivalima počeće da se ponašaju prijateljski, ali je prerano da im verujete. U ličnim odnosima su verovatno značajne promjene na bolje. Neće biti razloga za sporove, razgovori o zajedničkim poslovima i planovima bit će izuzetno prijatni. Horoskop posao. Mala iskušenja su na pomolu. Možda ćete pokušati da kopirate konkurenta jer uviđate lepši kolač na njegovom stolu.
Primamljiva situacija može da vas odvede u potpuno drugom pravcu, pa se savjetuje da pazite šta radite kako ne biste još neke ljude uveli u istu zamku. Horoskop zdravlje. Mogu se javiti problemi sa gastrointestinalnim traktom koji će biti izazvani emocionalnom prezasićenošću i zloupotrebom nezdrave hrane. Horoskop ljubav. Danas, ljubitelji strelca ostaju robovi svojih osjećanja i uzaludno pokušavaju da se oslobode zatočeništva svojih emocija. Zvezde kažu da je glavna stvar sačekati do večeri, na kraju dana sasvim je moguć novi neočekivani preokret koji će pomoći da se opusti, oslobodi zavisnost ili izleči bruz. Jarac. Horoskop opšti. Dan ima veoma prijatnu emocionalnu pozadinu. Čak i ako stvari ne idu po planu ili ne uspete da ostvarite svoje ciljeve, ostajete optimisti, verujete u svoj uspeh i ostvarite ga. Dan je dobar za završavanje stvari koje su započele ranije. Mnogi predstavnici znaka moći će da pronađu odgovore na pitanja o kojima su u posljednje vreme često razmišljali i razgovarali sa najmilijima. Korisno je obratiti pažnju na male detalje. Ponekad su oni ti koji vam pomažu da pronađete pravo rešenje. Horoskop posao. Dobar trenutak da proširite svoj privatni posao. Pregovori sa novim potencijalnim dobavljačima će se odvijati na visokom nivou, pa je verovatno da ćete uskoro moći da povećate prihode svoje kompanije. Horoskop zdravlje. Negativni životni faktori dugo su potkopavali vaše blagostanje prekomernom masnom hranom i banalnom lenjošću. Horoskop ljubav. Ovaj dan će vam doneti mnoge iznenađenja vezana za vaš lični život. Šta više, u početku ćete neke od njih smatrati neprijatnim, ali ćete se kasnije predomisliti. Za samce jarčeve, dosadan nesporazum će se pretvoriti u početak nove veze. Vodolija. Horoskop opšti. Dan će biti pun događaja i prilično naporan. Nije uvek moguće koncentrisati se na važnu stvar. Često vas ometaju male stvari i pravite dosadne greške. Osim toga, oni oko vas ponekad vas zbune i sprečavaju da završite ono što ste započeli. Često je lakše delovati samostalno nego dogovoriti saradnju sa nekim. Ostanite prisebni i uzmite si vremena. Verovatno je da će vam čak i za rešavanje poznatih problema danas trebati više vremena nego inače. Ali ćete se nositi sa svime i postići uspeh. Horoskop posao. Budite otvoreni za nove načine rešavanja problema. Horoskop zdravlje. Ovog dana će vaša pažnja i brzina reagovanja biti na vrhuncu, pa ako osjetite želju i snagu, možete se baviti ekstremnim sportovima. Međutim, ne treba se oslanjati samo na sreću, ipak budite oprezni. Horoskop ljubav. Zaljubljenici vodolije ostaju u zoni rizika do večeri, u koju najčešće jurnu punom parom i uz borbeni poklič. Ako niste sigurni u svoju samokontrolu i spremnost da se zaustavite u pravom trenutku, zvezde vam savjetuju da odložite romantični sastanak, velika je verovatnoća da ćete razbiti šumu. Ribe. Horoskop opšti. Budite pažljivi i pažljivi. Događaj ovog dana u mnogome će uticati na vaše planove, pa je sada važno da izbegnete greške. Pokušajte da izbegnete svađu sa ljudima koji su vam važni, manje nesuglasice neće uništiti odnos ako pokušate da izgladite grube ivice. Moguće je dobiti dobre vesti izdaleka će razveseliti i vas i vaše najmilije. Moguće je da će biti razloga za mali kućni odmor. Ako ga ne nađete, sami ćete ga smisliti i nasmejati sve. Horoskop posao. Danas je za ribe težak dan u poslovnom smislu, pa pokušajte da ne izgubite kontrolu nad situacijom, što može da se desi svakog trenutka. To je zato što niste dovoljno pripremljeni ili imate malo informacija u ovom pravcu. Bolje je još jednom sve proveriti. Ali ozbiljno, danas predstavnici ovog znaka treba da rade samo ono u čemu su svakako kompetentni i prevazišli su svoje kolege na poslu kako bi sprečili pojavu poteškoća i neprijatnih trenutaka. Horoskop zdravlje. Moguće zubobolje danas. Pazite na oralnu higijenu i redovne posete zubaru. Nemojte zanemarivati manje simptome jer mogu ukazivati na veće probleme. Horoskop ljubav. Ljubitelje riba danas privlače i inspirišu prepreke. Zvezde nagoveštavaju da avantura jača osjećanja samo ako je pored vas partner od poverenja.
Kada se nađete u istom čantu sa novom osobom, možda ćete se osjećati krajnje neprijatno i u psihološkom i u čisto svakodnevnom smislu.